Voždovcu i u Zemun parku. Ko kao dete nije se u pozorište mnogo prepustio, ako biste da sopstvenu decu kreirate i kao ljude od umetnosti, onda je pravo vreme da recimo danas krenete put nekog beogradskog pozorišta. Mi vam dajemo jedan predlog. Ružica Rutić, dobar dan, mnogo hvala što ste ovde. I Đorđe Pantović, glumac u trupi Zozo, su moji gosti. 13 godina postojite kao trupa, to je, čini mi se, već pokazatelj vrhunske upornosti i doslednosti u tome da se deca kreiraju i na taj umetnički način. A Zozo, neka metafora starca koji dobrim srcem i dobrom dušom uvlači klince u taj svet. Ružice, dobrodošli. Slušamo ovde šta sve staje u prethodnih 13 godina, vrlo kratko. Koliko je nastupa za beogradsku publiku bilo? Veliki broj predstava, neke se sada igraju, neke se ne igraju. Imamo 14 predstava godišnje igra, što se naše trupe tiče. U principu dve premijere izađu godišnje, uključujući i novogodišnju predstavu. Nova godina za 35 dana, šta će beogradska deca moći da vide i na kojoj od beogradskih scena? Naše dve novogodišnje predstave, Deda Mraz u poslednji čas i Čekajući Deda Mraza. Gostujemo, igraćemo u Kulturnom centru Pančevo, Kulturnom centru Kostolac i gostujemo svuda po Beogradu gde nas pozovu firme, vrtići, škole. Kako ste vi Deda Mraz ovog jutra bez brade? Pa, generalno ove godine nisam Deda Mraz, ove godine imam jednog drugog lika u predstavi, a to je, evo, otkriću vam, dozvolit će mi Ružica da otkrijem, ja igram Zeca, Veljka Veseljka, tako da Zec ne mora biti samo kada je Uskrs, može biti i kada je Nova godina, a Deda Mraz je drugi kolega. Aha, koliko ljudi čini trupu i šta je potrebno za to da se 13 godina uspeva u tome da budete skupa? U principu imamo stare glumce koji jako dugo igraju u trupi, ali uvek i podmlađujemo tim. Što se same trupe tiče, 10 ljudi je u timu. Znači, 10 glumaca igra aktivno tokom cele godine. Šta je potrebno za one koji su sad načuljili uši i poželeli da, recimo, postanu deo vaše trupe? Primate li nove? Primamo uvek. Da budu kreativni, maštoviti, talentovani, što se naravno glume tiče. To je ono osnov, polazna tačka. I da vole da rade s decom. Mi vidimo šta je proizvod i produkt vašeg rada sad na nivou fotografija, a ovog trena počinje i video zapis. Kakve su reakcije dece? Vrlo često pominjemo to da deca ne umeju, da lage u tim godinama i da samo iskrena emocija dopire do njihovih srca. Što se nas tiče, deca zaista vole druženje sa trupom Zozo i uvek su pozitivne reakcije. Mislim, gledamo da predstave naše budu prvenstveno duhovite, zabavne, znači da imaju tu zabavnu notu, jer je to osnova kod dece da predstava bude uspešna i da oni se naravno dobro zabave. Mi nas stariji skloni smo cinizmu svake vrste i onda sve što spada u taj reon trupe karakterisimo kao cirkus. Vi niste cirkus i to je ozbiljan posao, kako glumački, tako i umetnički i deo širokih zahteva i zahvata. Šta se podrazumeva rad na jednoj predstavi, Đorđe? Pa, kao prvo rad sa decom je jako težak, jer su deca generalno najrealnija i najiskrenija publika, jer će dete uvek da kaže ono što misli. Prvo mi u timu se jako poštujemo, učimo jedni od drugih. Bitno je taj odnos u timu da se poštujemo. Pored toga, naravno, kreativnost, rad i ljubav prema deci, što je prvenstveno. Deca od malena neguju ljubav prema bajkama, odnosno roditelji u njima. Neke od poznatih bajki, one o Vuku, Crvenkapi i o ostalim likovima na kojima smo sasavali, deo vaših priča, ali u nešto izmenjenog sadržaja. Vi doprinosite tome da sadržaj bude značajno drugačiji. Da, ja sam većinu bajki adaptirala, prilagodila današnjem vremenu, tako da su sve te priče zapravo izmenjene, pa deci nam u trenutku bude čudno, ali se vrlo brzo prepoznaju priču. Tako da se trudimo da te bajke prenesemo na neko naše vreme koje ima i neku edukativnu notu, to je poruku.
Mora li sve da bude interaktivno sa današnjim klincima? Mora. Prosto su deca takva. Svaka predstava mora da ima taj interaktivni moment, jer imam utisak da i oni uvek reaguju, da u stvari čekaju. Da budu pitani. Da budu pitani i da budu deo priče. To im je mnogo važno. Izlazak na scenu, ima li toga da među publikom birate kandidate koji nam kratko postaju vaše kolege? Pa, to obično bude, pogledamo kakva je situacija i tako se to krene. Spontano. Krenuli pre 13 godina, evo nas uskoro će jubilej od 15. Šta ćete umeđu vremenu? Gde, recimo, u narednih 35 dana do nove godine možemo da vas vidimo za one roditelje koji imaju toliko vremena za sopstvenu decu, da osim vaspitanja imaju i ovu vrstu uloge? 20. januara gostujemo u Akademiji 28 sa predstavom Ko se boji Vuka još, a decembar nam je rezervisan uglavnom već za sve novogodišnje predstave. Izašla je nova predstava pre jedno mesec dana, Gospođica neću, tako da nju trenutno aktivno igramo i gostujemo. Za one koji ništa neće, koji neće i kad se susretnu sa time da neće ni njihovi roditelji, da neće njihova braća, da neće niko oko njih ništa, da im doda čašu vode, da im pomogne, šta je odgovor? Kako da decu naučimo da hoće i da moraju? Igrom. Devojčica Nataša ima svoje dve omiljene lutke, Meda Boki i Mica Sveznalica, njena omiljena lutka, koja je zapravo i u njenoj priči je doktorka, tako se pojavljuje, i koja je u stvari daje odgovor zašto ona ne treba više da kaže i govori neću. Mi hoćemo da vam budemo dobri domaćini, ali vreme je isteklo. Mnogo vam hvala. Ružica Rutić i Đorđe Pantović bili naši gosti, odnosno gosti jutarnjeg programa na televiziji Studio B. Dali smo vam predlog kako da, recimo, sat i po provedete sa decom, plus put do pozorišta, odnosno Akademije 28, već sredinom januara i onaj put do kuće. Biće to, sigurna sam, sećanja koje će se prepričavati u stare dane. Za to, valjda, mlado služi. Hvala. Evo najvažnijih vesti za ovaj 26. novembar. Dobro jutro, Beograde. Danas je nedelja i 26. novembar.